Dragi naši, srdečan pozdrav iz You Planet televizije ovdje u Beču, iz našeg novog studija. Drago mi je da ćemo se družiti idućih pola sata, možda i 45 minuta u ovom zabavnom dijelu našeg You magazina, zavisi koliko naši gosti budu pričljivi. Za početak da kažem da je nova You Planet televizija jedina oficijelna televizija sa sjedištem izvan, pa kažem naše ex-U, znači u dijaspori, tačnije ovdje u Beču, u Austriji. I obraćamo se svima vama koji živite i radite u Austriji. Ali naravno imamo i stvari neke, imamo sadržaj za sve vas koji možda You Planet televiziju pratite i preko satelitskog signala ili IPTV providera. Ovo je i za nas isto mala premijera, pošto u novom studiju snimamo prvi put, imamo čak jako interesantne goste i da ne bi sad dužio još više, idemo da ih predstavimo. Prvo ćemo sa lijeva na desno. Hana, dobrodošla ovdje kod nas u studiju. Bolje vas našla. Dragi, hvala što si našao vremena za nas. Hvala i vama na pozivu i čast mi je evo, da prisustvujem osveženju u novom studiju, tako da hvala na pozivu. Hvala, hvala. I na kraju, maestro Borko, hvala za ovo druženje. Hvala na pozivu. Kako se osjećate ovdje kod nas u studiju za početak? Ovako, neki... Pa, jeli smo, pili smo, malo smo se zezali, imali smo nekih problema sa harmonikom. To ću kasnije da ispitam te o čemu se to radilo. Da. Imaju prilog, snimao si pa. Radili su šarcigeri, to se nešto rastavljalo, ali u svakom slučaju uspjeli smo nešto da uradimo. Ja bih, pa prvo sa Hanom malo da popričamo, pa ćemo svi doći na red, možda čak i malo da pjevamo, pošto Borko je spreman sa harmonikom. Hana, a možda, da ne bude da je džabe drži u rukama. Tako je, tako da nije samo za slikanje i snimanje, pošto smo... Da se ne vidi stomak. A koji stomak? Rekao se smo išao 33 kilo, je li tako? Svakako. On ili harmonika. Hana, ti si manje više iz Beča, tako, pošto dugo godina si tu. Pa dugo već živim ovdje. Ja moram da kažem za početak da sve vas znam, ne kažem iz prošlog života, već prije sam imao neku ulogu da vas popadam poslije nastupa ili u prvoj pauzi pa da kažem ajde recite nešto kako je bilo. Ovo je prvi put za mene isto sad premijera da imam malo više vremena da pričam na drugi način o interesantnim temama. A tebe sam, Hana, isto često sretao u Beču. Reci mi, koliko dugo se baviš sa ti tvojim poslom, pošto možda te mnogi ne znaju? Pa bavim se već 12 godina, ali sam ranije živjela u Srbiji, tačnije živjela sam u Nišu. I onda sam se selila, pa sam neko vrijeme provela u Švedskoj i onda sam kasnije došla ovdje u Austriju. Ima to mala šala, kad sam prvi put vidio tvoj Facebook profil, pisalo je Hanna Singerson. Ja ti pišem, pa zar si ti švedski? Da, ja sam u Švedskoj, ja sam mislim, kako priča, dobro, naš jezik, ono Šveđanka. To većina ljudi misli. Kao svaka čast, ispod klipova, svaka čast kako si naučila srpski. Ono što meni bilo interesantno, dobro pričal tako za Šveđanku. Dobro, kod nas ovaj... Dvojke. Da li se tamo isto bavila sa muzikom i nešto sam čuo da su tvoji početci bili sa jednom poznatom grupom? Pa ja sam počela da pevam u Nišu sa Očanim domaćicama. To je bio orkestar. Tad sam baš bila mlada. Tad sam krenula da studiram. Studirala sam ekonomiju, nije bilo vezano uz muziku, ali sam tako počela da pevam. I do dana današnjeg. A kako je sad, na primjer, u Švedskoj situacija? Sad ovdje po Beču ima dosta kafana, klubova, interesantno je tamo? Tamo nema puno naših, tamo nema, zato sam i došla ovdje. Tamo ono, kako kad se šta desi, nema toliko dešavanja kao ovdje. Ovdje je centar svega. Nekad je to bilo možda čak i Švajcarska, tamo je bilo najviše nastupa, ako se ne varam, pa onda je to sad počelo da pada. Ja mislim da je sad, ili? Pa mislim da nije bilo najviše nastupa u Švajcarskoj. Beču ipak vodi po tom videu. Ja ne znam, prije, možda prije 10 godina imao sam ošće da ima više nastupa, tamo bilo više klubova, ali su neki pozatvarali i to... Ne, ja mislim da ne. Ja mislim da u Beču ima više naših. Više naših ima to sigurno. Da. Za ove koji se zna i za koje se ne zna. A reci mi, baviš se ozbiljno sa muzikom, ili živiš od toga ili radiš nešto pored toga? Nemam kada da radim. Gdje radiš nešto pored toga? Pa stvarno radim bukvalno od srede do nedelje i nemam vremena ni za što drugo. To sam gledao, znači profesionalno se baviš sa tim. Samo se bavim muzikom, da. Kako sad možemo da opišemo našim gledalcima, sa kim sviraš, da li ima neki stalni klub gdje stalo nastupaš ili kako to funkcionaš kod tebe u Beču? Pa sad trenutno nastupam u Hilu i u Prestižu, to je u Beču. I tu mogu da kažem da sam stalno, a i radim puno privatnih veselja, pa tako da me ima svuda. I mislim,
otprilike to je sada, pošto posle korone nisam uspjela da proširim, da sad putujem negde ili tu sam u Beču, to je to. No dobro, možda još malo rano, pošto još se ne zna tačno šta će biti za pa, mjesec dana. A čim si rekla prestiž, ja vidim odmah da je neko prepoznao da je već gostovao u prestižu, mislim ovo dvojica ste već bili u prestižu, tako? Bili smo, ali pošto se ovako devojka lepo predstavila sa pričom dok je govorila o sebi, sada bi trebala da predstavi ljudima kako peva. Ja bih evo predložio da peva, mnogo lepo peva, pa sada da otpeva ona jednu pesmu. Pa ja sam mislio da ću biti bezobrazan ako ja to pitam, pošto znam da ste vas dvojica dogovarali, ali ovaj, ako je to ikako moguće... Kad smo već čuli toliko o njoj, pa da čujemo može. Šta to ona zna. Može. Pa hvala vam. Može, može. Hvala. Mi smo za. Hoćemo prvo dvojku ili nešto? Može dvojka. Što volim kad neko kaže. Samo dvojke, samo dvojke. Nisi mi bio sve što drugi nisu, zvezde si mi skidao sa neba, pa onda druj odlazio gradom za graj. Ne može to tako, pozivaš na naj. Ne može to tako, to ona zna. Ja bih da čujem i drugu strofu. Hvala. Hvala, hvala. Nisi se kleo da me voliš ludo i da bez mene ne možeš da živiš, a onda drugoj odlazio gradom za graj. Ne može to tako, pozivaš to da. Bravo. Stvarno ima neko predivno jodlovanje u glasu, ima thriller, prelaze, prelepe, stvarno. Mogu se baš da pitam nešto tako kad slušam te neke komentare, donje lage, gornje lage, thriller i vibrato. Šta je šta sa u svemu tome? Ja stvarno ne znam. Šta je thriller, a šta je vibrato? Pa pazi, nema ni potrebe da znaš šta je. Da slušam i to je gotovo. Tako je, ako je to lepo, ako je to prijatno, ako je to nešto emotivno što će da te pogodi, onda je to to. A to je to sigurno. Znači ona ima sve što ona treba? Ona ima sve. Kako tebi to zvuči kad te ovako jedan poznat kolega pohvali? Uf, pa postidela sam se, stvarno mi je čast. Hvala ne, najljepše. Pardon. Ne treba da se stidiš i da budeš skromna, jer si izuzetna. Hvala puno. I sad, na primjer, za neke fanove koji hoće da te prate, da gledaju, da prate tvoj rad. Kako mogu te pratiti? Sigurno imaš i Instagram i Facebook, tako? Pa imam i TikTok. Sad i TikTok, je to TikTok aktualno. Tu imam baš puno pratilaca. Na Instagramu sam Hana Princess, ili svuda sam Hana Singerson u stvari. Dobro. Na Faceu sam isto Hana Singerson, Hana Singerson i na TikToku Hana Singerson. To je to. Okay. Svuda, znači samo Hana Singerson. I kad se neko zainteresuje, kad nekome treba, na primjer, usluga da pjevaš nekom veselju, kako onda dođemo do tebe? Preko Instagrama ili ima neki menadžer, kako funkcioniše to? Pa, sad trenutno je to bilo preko Instagrama, a verovatno će uskoro da bude preko gospodina Bube. A, menadžer znači? Da. Okej. Pa dobro, eto, onda imamo i pravog menadžera, baš kakav tebi treba.
Znači, samo je jasna ta kombinacija zašto smo se našli. To je i moj menadžer, isto. Ne samo moj, mnogih. Onda je ovo sve namešteno. Pa, slučajnosti postoje. Dobro, dobro, dobro. Tako da može da bude i slučajnost. Dobro. Hana, te pitam ono direktno, da li ti pratiš njegov rad i da li, šta slušaš inače kad ne pivaš narodnjake i tako to? Pošto u Beču narodnjaci vladaju, recimo. Pa šta slušam? U suštini ja slušam svu muziku, pošto baš volim muziku i pratim sve kolege svoje. To mi baš puno znači, da vidim šta je aktuelno, šta je trend i šta ljudi vole da slušaju. A sad van posla možda neku špansku muziku ili neki džez, tako nešto, malo da odmori mozak, to je to. Dobro, jeste ikad pjevali zajedno, niste još? Ne, nismo još, nismo. Okej, ja prvi put čujem kako ona peva i baš sam iznenađen. Dobro, dobro, znači, ja mislim da je bio pun pogodak da se predstaviš na ovaj način u ovoj emisiji. Hvala. Drago mi je što sedi pored mene neko ko zna da peva. Jer to je isto kao i sa pratećim vokalima, ako lakše vam je da pevate prateće vokale nekome ko zna da peva, nego nekome ko ne zna da peva. Tako da lepi osjećaj kad neko sedi pored vas i kada uživate, kada je to milina, kada je to lepota, jednostavno. A je se ikad desilo tako da si bio u nekom slavlju ili gostovanju i čuješ kako pjeva kolegica i kolega, misliš te, jao majko, šta je sad ovo? Misliš u negativnom smislu? Da. Pa naravno da je bilo. Recimo, postoje neke kolege za koje sam se zaprepastio kada sam ih čuo kako pevaju uživo. Nisam jednostavno, ja sam pitao, bio sam na gostovanju kod jednog kolege, i, mislim, ne znam ga lično. I sedeo sam sa društvom i posle dva sata kad smo sedeli, ja sam pitao moje drugare za stolom, a kad će on da peva? A oni meni kažu, ali on peva već dva sata. I ja ovako kažem. Ja ošte nisam shvatio da je to on, koliko uživo je to bilo katastrofalno nego na CD-u, kako smo nekada slušali. Tako da, da je bilo takvih situacija, mislim, to je normalno. A možda je bila neka trenutna slabost, pa se to možda događe. Pa nema trenutne slabosti, ili znaš ili ne znaš. Da. Ili jesi ili nisi, lav pivo. Hana, šta možemo da očekujemo od tebe na muzičkom planu budućnosti? Da li se pripremaš, da li se spremaju neke pesmice, nešto? Pa spremam da snimim svoje neke pesme, pošto sam do sada radila samo ove kavere i te obrade već postojećih pesama, pa sad bih radila na tome da snimam svoje pesme i da dignem na neki malo viši nivo, da više ljudi čuje za mene, pošto nisam baš toliko poznata u tim krugovima. A reci mi sa kim radiš, da li ima neki orkestar, pa da kažeš da pozdravimo te momke, pošto orkestar isto toliko važan kao pa i estradni umjetnik, recimo, tako? Ovdje u... Ništa manje. Pa da, naravno, bez njih nema ni nas. Ovdje u Beču radim sa Chorus bendom i sa Rhythmus bendom i njih bih pozdravila posebno. I sarađujem sa svim kolegama, samo što ne toliko često kao sa njima. Chorus band je poznat po tome što smo nekada svoje vrijeme svirali sa Andrejanom Čekićem, ako se ne varam, tako da znači sve je to nešto povezano više, nema stvarno nikakve slučajnosti, sve je jedna cjelina. Hvala ti, a sada moram da malo da pređemo i na našeg... Pa mi smo tu sve vrijeme. Da. Malo prije dok smo se još šalili, dok smo popravili na drugu harmoniku, primijetili smo da imaš dosta smisla za humor. Je li to uvijek bilo tako, jesi radio nešto pored toga što si estradna zvijezda ili odakle taj humor? Ne, to jednostavno izlazi iz mene, to je moment, ta neka spontanost koju ja gajem u sebi, neka intuitivna, neka, ja bi to nazvao inteligencija, nisam pametan koliko sam intuitivan. I onda slijedim moment i onda sam tako, volim da se šalim, volim ljude, volim da se družim, volim pozitivne priče, ne volim one, ne znam, energetske vampire koji samo pričaju o problemima, o nekim, ne znam, negativnim situacijama. Jednostavno volim smeh, volim šalu, volim, to je moj stil života i muzika, naravno. To baš osjeti se, ali ima još jedan kolega koji je tako slično kako se šali, to je Dinča. Šta se desi kad se vas dvojica nađete, pa tvoja šala, njegova šala, ja mislim to samo da smije. Pa naravno da se šalimo, ali Dinča i ja smo duhovnjaci
I onda mi tako imamo više i neke spiritualne teme, pošto on se isto zanima za religiju i tako da imamo i te ozbiljnije neke religijske teme, a kad se šalimo to se svi smeju oko nas, to je normalno. Tako da smo i ozbiljni i neozbiljni, tu smo nekako na izbeću. Jasno. Da. Za Hanu sam rekao da je skoro bečlika, ali to možda kažemo i za tebe. Prvo što si nas iznenadio, pričaš njemački, odakle sa to? Samo malo da budem ozbiljni. Kad su upale kamere, ja se onda kao ozbiljim odmah, a čim se ugase kamere, ja sam neki drugi dragi. Pa kada su nas zatvorili, kad su bili policijski sati, i ja sam razmišljao, sedeo sam u stanu i razmišljao sam šta bih ja mogao da uradim pametno kad već ne mogu da izađem iz kuće, a da to može meni da doprinese nekom građenju ličnosti. Nikad nije kasno da gradite sebe, da nove stvari učite, saznajete. Tako da sam ja izabrao da to bude nemački jezik. I onda sam proveo i još uvijek provodim vreme učeći nemački jezik. Ich spreche ein bisschen Deutsch. A sad priznaj, recimo iskreno, koliko ti u svemu tome pomogao Alex? Ili ga zoveš, kažeš, kako se kaže, kako se izgovara naš Alex Mitrović? Alex, zbunio si mi na moment, Alex, ja ga zovem Aca, pa zato. Aca, da. Pa ja sam, kada je krenula ta manija nemačkog jezika, onda sam ja sve moje prijatelje koji su u Austriji, u Nemačkoj, zvao preko telefona da mi pričamo na nemačkom, da ja njima dosađujem, da bih kao malo još bolje to savladao. Tako da Alex i mnogi moji prijatelji iz Austrije, Marko, Daniel, Cvjetin i mnogo, mnogo prijatelja imam u Beču, da nekoga ne izostavim, onda ja sa njima pričam na nemački onoliko koliko znam. Tako da, interesantno mi je to. Dobro ti ide, to možemo da kažemo. Pa čuli ste malo te. Pričali smo, kratko smo rekli, korona, policijski časovi i tako to. Za muzičare to je jako nezahvalno, biti zatvoren, nemati mogućnost pred publikom da radiš ono što najbolje znaš. Šta si radio osim njemačkog jezika za vrijeme korone? Pošto je bilo par nekih pjesama koje su izašle, znači bio si kreativan. Jesam. Za vrijeme korone sam čak izbacio dve pjesme. Izbacio sam sa RTS-a festival Sabor narodne muzike. Izbacio sam jednu divnu pjesmu koju mi je komponovala Verica Šerifović. Pjesma se zove Gde je sunce. I nakon toga sam izbacio jedan divan materijal koji se zove, to možete i na YouTube-u da pogledate, Dragi Domić, decenija mojih pesama. Pošto sam ja u Grand produkciji od 2011. godine, a sada je 2021. godina, u sklopu tog materijala nalaze se sve pesme koje sam ja snimio u međuvremenu, sem možda posljednje pesme koju sam snimio, Balada o majici, koju sam snimio sa Dejanom Kostićem, kanonikašem, kod njega u studiju, predivnu jednu pesmu o majici, ko nije čuo, zove se Balada o majici. Materijal Dragi Domić 10 decenija mojih pesama je jedan video materijal od 33 minute, kao i video spot, izmiksovan sa svim pesmama koje sam ja ikada snimio dok sam na ovoj estradnoj sceni ili pod estradnim nebom. Za sve one koji ne znaju o čemu se radi, baš taj materijal možete poslušati ako budete negdje tu u Beču i vidite moj auto. Ja kao otvorim prozor, to se čuje. Baš taj mix, tako da odmah možda znate o čemu se radi. Pesama, tako se zove. Da, ekstra zvuči. Šta očekujemo sad još od tebe? Sad je već nešto opet krenulo, nastupi, ne samo u Beču, čitava Evropa opet radi, sad koliko dugo ne znamo. Šta očekujemo, šta je sljedeći korak, osim nastupa? Da, jedna ova pesma, kada sam ja komponovao pesmu Kad umorno srce stane, ja sam tu pesmu komponovao 2001. godine, Verica Šerifović je snimila 2007. godine, a ja sam snimio 2018. ili 2019. godine tu pesmu. Tada sam komponovao još nekih pesama u tom periodu kad sam bio dosta mlađi i tamo se našla isto jedna divna pesma
koju sam komponovao i nadam se uskoro da ćete čuti. Biće kao duet Barbike i ja. Ćemo tu pesmu izbaciti u duetu u nekom veoma, veoma skorijem periodu. To je sigurno opet interesantno za sve Bečlije, pošto biće, Barbike su često još kad čuju da je i dvojka, i dvojke, samo dvojke ima da svira Borko kao zapeta puška. Čekaj, imamo jedno pitanje ovako, mislim prestiž, boks, to su sve ponove koje znamo. Sve, a Gypsy Rhythm? Jeste, pevao sam Gypsy. Si ti bio u Gypsy Rhythm? Ja. A, ona si propustio nešto kod Bobija u Gypsy Rhythmu. To je bila ozbiljna kafana, je tako? Da. Mi smo zajedno nastupali, Borko i ja, u boksu. Da, to znam, to smo ispratili. Da, to je bila stvarno žurka, fenomen. Mislim, gdje god je Borko... Borko mi je rekao da ja budem njegov menadžer, da pričam umjesto njega, pa ću... tamo gdje Borko nastupa... Ja sam ja popravljao harmoniku. Pa si ne moram. A ja ne mogu da kažem kako je to bilo u boksu, pošto do tada ja nikad nisam čuo da ti sa orkestrom na taj način se predstaviš u nekom klubu. I naš Alex Mitrović kaže, snimamo reportažu, ajde da snimamo, kako će biti? Ja sam mislim se, ajde sačekat ćemo malo da ovaj prvi krug da prođe, pa onda će snimamo. Kad je to počelo, to je bio onaj delirij, znači to se nije znalo ko vrišti, šta se dešava, tako da sam ja ono trčao samo da snimim bilo šta. Mi to do sad sigurno nismo na taj način ovaj čuli, zato si tako često ovdje. Ljudi to obožavaju. Pa i mene je naš zajednički, eto, prijatelj Buba nagovorio, pošto meni nije padalo na pamet da sviram u diskoteci, u klubu, jer nekako sam smatrao da harmonika nije instrument za takav prostor. Ali eto, ubedio me je nekako i video sam da jeste lepa. Stvarno, ja se sjećam, počeli smo, to jest ja sam počeo nastup sa njima sa pesmom Dobroveče muzikanti i to kad su počeli da vrište, kao da smo krenuli sa nekim najvećim svjetskim hitom koji je sada, na koji svi lude, tako su reagovali na Dobroveče muzikanti. Dobro, ljudi to očekuju, znači od svakog ko nastupa se nešto očekuje, znači i onda to, ja se sjećam prvi put kad smo nastupali, da li je to bio boks ili možda čak prestiž, ne sjećam se kad je prvi put bio. Dogovarali smo se šta ćemo da krenemo da sviramo prvo. I onda kao, ajde, ne, treba neka balada da bude nešto, i klavijaturista moj i oca kaže, sviraj kolo prvo. Kako sviram kolo u diskoteci? I shvatim da je on u pravu, ljudi su to došli da čuju. Znam čak i koje je kolo bilo. Tako je isto, u jednom klubu sam nastupao i počnem ja kao, ne znam, Aca Pejović, Aca Luka, skrenem ja da pevam ove moderne pesme i odjednom publika kreće da nas prekida, mene i klavijaturistu, čekaj, ali masovno, čitav klub. I oni dobacuju i mi stavimo, šta je bilo sad? Ne kažu, pa mi nismo tebe došli da slušamo to. Pa da. Daj Šabana, daj Ljubu, daj Vericu, daj mi. Što staro. I mi krenemo odmah sa dvojkom, kad su oni skočili svi. Pa to smo došli da te slušamo. Tako da svi mi imamo svoju publiku koja voli to, tako da svugdje ima publike. Treba im dati to što očekuju. To što vole. I imam taj problem u prestižu, jer često traže kao hoće nekakav rock, nešto, a ja kažem, ljudi, ja sam došla, ti ljudi iz Beča mene znaju, ja uglavnom pevam narodnjake. Kažem, nisu oni došli mene da slušaju da pevam Dani su bez broja, nego daj neke dvojke, daj Snežanu Đurišić. Mislim, treba sve pevati, ali da. Osnova je gdje vas ljudi prepoznaju, gdje vam veruju, treba da pevate ono što vam ljudi veruju. Evo, mogu da se ugradim sad baš i da kažem samo onaj početak od kola da čujem, meni je to jako impozantno kako zvuči. To je ono... A to je prosto, ali lepo strašno. Znaš šta tu publika sad govori kre malike grana? Daj svirajte, pevajte, šta pričate toliko? Oni sad sam govori. Sad ćemo, dođemo do toga. Baš sam htio te zamolim, pošto smo čuli kako Hana pjeva, a ti imaš baš impozantne glasove mogućnosti, ali prvo te pitam nešto, zašto su tvoje pjesme uvijek onako mirnije, melanholične, tužnije? Ili vidiš nešto u tome ili jednostavno to što narod tebe traži? Pa tu vrstu emocije koju imam ja, ovako bez lažne skromnosti mogu da kažem da imam samo ja, tu vrstu emocije.
Svako ima neku vrstu, ali tu vrstu emocije koju ja doživljavam i kako mene publika doživljava je upravo u tim pesmama. Nisu možda ni te sve pesme možda dobre, možda ima tu uvek i nekog kukolja, ne, ali jednostavno ja snimim ono šta se meni svidi. A to može da se ne svidi publici, ali meni se svidelo i to je to. A balade, dvojke, te neke pesme koje više sadrže tu neko vokalno dokazivanje, ja volim takve pesme. Mi normalno kažemo u Beču, do 12 sati možemo te slušamo, poslije 12 ne puštaj Dragija, će izginemo. Znaš? Izginu nekad i pre 12. I možemo nešto čujemo ovako, bar kratko, ajde, nije problem. Ajde. Jesi Borko, smo se dogovorili? Ajde, probat ću ja. Da ovo nije stvarno uvježbano, rekao bi, vi ste to trenirali za večeras, ali to... Nismo stigli, jesmo da slapali harmoniku. Sada ćemo da pričamo o tome. Kad smo ovako dobro krenuli, ili bez obrazlog da zatražimo još jednu pjesmicu? Ili bio problem? Nije.
Ma nije. Ajde, ajde, još jednu pa onda da pričamo dalje, ali ipak ljudi vole da slušaju ajde, ovako dobro. Ajde, dobroveče muzikanti, ajde, to vole svi. Pogotovo ovdje u Beču. E, odakle hoćeš? Dobro. Baš zavidim, pošto moraš da razumiješ, ja kad pjevam zatvorim prozor u autu, da bi neku kaznu dobio, da sam neko žalio, ti možeš baš ovako kako hoćeš. Šta više voliš, veselja ili klubove? Ma ja volim sve, samo da se pevam. Ja kad pevam, ja volim sve. Ima li neki kolega ili kolegica sa kojima baš voliš da radiš veselje ili neki klub? Pa ima, naravno, ima. Ne smijem da imenujem nikoga na osobi jer ih sa većinom volim. I sad ako nekoga kažem, a nekoga preskočim, bit će mi poslije krivo. Tako da ima dosta kolega. Čuli smo nešto o muzici. Sad me interesuje, pomenuli smo Bubu. Pošto znam da već dugo godina sarađuješ sa njim. Recimo par riječi o Bubi. Kakav je to čovjek? Ko je Buba? Pa ja Bubu jako volim jer Buba je jedan, pre svega, veliki profesionalac. Svoj posao radi jako dobro, po mom mišljenju čak i surovo dobro radi svoj posao, trudi se nekada u nekim situacijama, ovako kad ga pogledam kako se on bavi sa tim poslom, nekada se zapitam i kažem čak ovaj čovjek ima dosta i smelosti. Tako da mislim da je pre svega izuzetan jedan veliki profesionalac. Tu je uvek i da pomogne kada nešto treba, tu je uvek da izađe u susret. Ja govorim iz ličnog iskustva i jako ga poštujem i uvek bi sarađivao sa njim i uvek ću sarađivati sa njim jer jedan je Buba.
Dobro, sad znamo buba, ko je buba, šta je buba. Buba za dana. Predsjednika. Ne, evo svako ko želi neka kaže. Ja se nemam razloga ni potrebe da dodvoravam ni njemu, niti bilo kome, ali ja ono što je istina ne mogu da ne kažem. Mene uvijek pitaju ljudi koji me sretnu, kažu daj mi broj od njega, daj mi broj od njega. Kažem, ljudi, ja to nemam, ja radim možda s pjevačima, ali nemam brojeve, ne kupim brojeve. I onda mi je jedina opcija, zovi ili Acu, Aleksa, zovi Bubu, daj broj, daj mi broj. Isto, ovo je jedan veliki pozdrav za njegovu čitavu porodicu, za njegove čerke, za Acu, za njegovu suprugu. To je jedna idealna porodica. Znači, ako neko ima želju da ti budeš na veselju u klubu, uvek za Bubu, da, Buba je, ne samo mene, opet ponavljam, nego mnogih pevača, menadžer, ovdje pogotovo u Beču i svugde, naravno, po Europi, Srbiji, možete kontaktirati njega, naravno. Sada kao ono ispod broj, Buba menadžer. Dragi, hvala ti. Bilo je bilo slušati i da nam baš te informacije koje nema svako da nam kaže što je ok. Nadam se da ćemo to opet ubrzo vidjeti i tebe i Hanu, a sada... Jedno kolo od Borke. Prvo malo da ga ispitam, nešto me interese, što se malo predesilo, imali smo problem sa nekom harmonikom, ili tako? Šta je tačno bilo? Pa imali smo u stvari problem sa avionom. Harmonika, avion. Avion je kriv, u stvari to je kao uzrok posljednji. Da, tako je. Pa izgleda da su tamo bacili, onda se nešto otkatrilo, ja to nešto nisam umeo da popravim. Tako da sam pozajmio harmoniku od mog učenika koji živi ovdje u Beču, on se zove Daniel i evo ja ga pozdravljam ovom prilikom i zahvaljujem mu se što mi je pozajmio harmoniku. Hvala i naše ime, inače ništa ne bi bilo tako. Inače bi mogao samo da pričam bez svirke. Pa nismo imali neku harmoniku tu pripremu, ali nije to bio taj model, čini mi se, a? Pa jeste lepa, ali nekako nije... Nije to bilo to. A mislim, ja se u to ne razumijem baš nikako, ali... Tam izgleda isto crna kao ona tvoja, to ima neki fazon zašto su crne dirke, tipke ili šta je to? Ja kad sam tu koja je stradala u avionu, dobio od fabrike Bugari, tražio sam da dizajn bude takav da ja inače volim crnu boju i oblačim se. Neko me danas pituje, je li ti neko umro? Ovo ne je možda. Da, neko uvijek. Tako da, šta znam, meni se sviđa da to kao nešto bude drugačije, što moraju da budu crno-bele dirke, mogu da budu sve crno. Ja se uvijek pitam, na primjer, isto kao kod pjevača, imaju ti mikrofoni, pa nešto Shure SM58, pa, je li tako, svi pjevaju baš na beta i tako, to ja mislim, pa šta je sad tu razlika. Kako je sa tim harmonikama? Tvoja je druga neka marka, tako nije to ista marka? Da, nije. Ovo je Bujerini, a moja je Bugari. I po čemu se odlučiš? Da li je to isto kao kad kupuješ auto, kažeš ovo neki luksuz, ili jednostavno mora da zvuči drugačije, da bude sve nešto po tebi rađeno? Ovako, najjednostavnije se to objasni, tako da nebitno je uopšte koji je mikrofon, niti je bitan auto, niti harmonika, znači ako je neko dobar vozač, on će da vozi svaki auto. Dobro, isto je tako sa mikrofonom, isto i sa instrumentom. Do duše, ne treba ići u krajnost ko sa onom vašom harmonikom. Daj mi tu harmoniku, da mokaže, ja ne mogu. Da može. Zašto baš ona bugari, kako se kaže, zašto bugari? Pa kvalitetne. Oni to jako kvalitetno izrađuju, dobra je harmonika, sad postoje tu parametri tonski, tehnički, ne kvari se puno. Ako nije u avionu bila, onda preživi. Ako nije u avionu bila, onda se ne kvari. Pa mislim, jednom reću, dobra harmonika ima sve ono što treba da ima i jako je kvalitetno urađena i ja zato i sviram na njoj. Jesi uvijek svirao klavirku ili si nekad i dugmetaru isto svirao? Pa znam da sviram i dugmetaru, ali klavir nam je ono osnova dugmetara. Čemu je razlika? Neki čak kažu da je nekako dugmetara lakša zbog tih nekih... Dugmetara je lakša zato što je sve mnogo bliže. Ova dva tona na dugmetaru uhvatite ovako. Znači lakše je za pohvatiti ono što treba. A opet što imamo velike prste. Pa dobro, mislim, izgleda fino. Ali je nekako, mislim da ne uvredi moje kolege dugmetarce, ali nekako je harmonika bar
Klavirna harmonika je teža I samim tim je nekako veće umeće svirati klavirnu harmoniku nego dugmetar. A znači nije problem, sad imamo dugmetaru I to je možda prvi dvije minute, dakle, ovaj, to nešto dobro, je onda... Tri, četiri. Tri, četiri minute. A, dobro, dobro. Nećemo da ga čekamo. Nećemo, sad trenutno nismo nabavili još jednu dugmetaru. Sad je opet krenulo, ti si bukvalno najtraženiji u Austriji što se tiče muzičara. To garantujem, jer gdje god sam radio do sada, radim zadnjih 10 godina, gdje god sam otišao nešto da radim, ti si svirao bukvalno. Ono što bih htio da pomenem, a nikad ne mogu zapamtim, ne samo tvoj orkestar, kako se zovu, već imaju I dvoje pjevača u tvom orkestru, koji ja nikako ne mogu zapamtim ime, ili Filip. Filip Bulatović i Olivera Cokić. Oliveru nikako da zapamtim. Znam da dugo radite zajedno, da, da. Jel možemo da nabrojimo I ostatak ekipe? Naravno, koga... Joca, klavijaturista, Joca King. Igor, to je kolega koji radi od pre 3 godine sa nama. Slađan Bubnjar, Ivan Harmonikaš, Saša saksofonista, Micko violinista, Beki perkusionista. Znači, ozbiljan I velik sastav. Jeste. Znači, kad sednemo za stop, možda se izbrojiš. I jedne se mogu, tako. Ovaj, kako je bilo došlo do odabira vokalnih solista? Pošto ti bukvalno kao zvijezda I neki te zovu kralj harmonike, možda biraš sa kim ćeš da sviraš, ali tako? Koga ćeš da imaš u sastavu? Kako si izabrao baš Oliveru I Filipa? Pa dobro, ja kad sam birao nisam bio zvezda. Šalim se, pa ja... Zbirao po posto zvezda. Da, da. Možda da sam tad loše birao, ne bi bio ovo danas što sam. Pa ne znam, sve se to nekako slučajno namestilo. Mi smo svi, svi smo maltene tu iz jednog kraja. Ja sam čak radio sa nekim orkestrom pre nego što sam oformio svoj orkestar, pa smo ja I Olivera često radili zajedno. I eto tako nekako je to krenulo. Filip je došao nešto kasnije. A inače većina orkestra radi već skoro 20 godina. Ja poslije tebe I tvog orkestra u nekom klubu nisam doživio, čini mi se, nikoga da je kao orkestar nastupao u klubu. Znači kad se kaže, nemam pojma ko, I orkestar Borka, zna se da će biti ludnica. Da. Kako je to, na primjer, izvan Austrije? Pošto nisam se baš kretao mnogo po Srbiji, negdje ili isto ima orkestri neki koji... U klubovima gostuju ili? Pa, znaš kako, postoje orkestri koji pričaju da gostuju u klubovima I da su uveli harmonike u klubove, a realno nema. Bar ne da ja znam. Naravno, možda ima. Pa, klasičan orkestar pričaju, ne o bendu, nego o klasičnom orkestru. Da, da. Da. Jer, kažem, ja nisam hteo dugo da to radim, jer mi nekako to nije... Ne ide mi to... Mi se mogu zamisliti što će da ispadne. Ono, mi radimo svadbe, punoletstva, to kako da idemo da radimo sad u klubu. Mislim, meni je to bilo nekako neshvatljivo. Ali si se prevario. Prevario sam se, tačno. Da li ti je najteži dio posla da sviraš u nekom klubu, u nekom koncertu, ili isto radiš I za muzičare kad se snimaju pjesme, ono u studiju klasično? Da li radiš I to isto? Radim, ali to jako, jako retko jer nemam vremena. Znači... Jer to je posao koji traži baš ozbiljnu posvećenost, a ja, nažalost, nemam vremena za to, ponekad nešto odradim. Ja to... Snimio je meni jednu pesmu. Da, jer... Preko veze nešto, 100%. Pa, Šabar Saulić mi je komponovao tu pesmu, a Borko je osvirao aranžman I ta pesma se stvarno pevala I u takmičenjima, u Zvezdama Granda, ne znam gdje se sve... Pesma nije pevala, nju mi je bio komponovao Šaban Šaulić, Pevam, pevam se zove pesma da. I tu Borko je izuzetno uradio aranžman. Neko zvoni. Zvoni ja, ali to... Ali si tražen, znači ne mogu da verujem, nisam problem. Doživio. Sad ćemo da prekrije. Ako je tezga, javi se, nemoj da odbijamo sad ovaj u najgorem trenutku. Pa je tezga je. Odmah, halo, dolazim. Halo Milena, kako si? Evo, super sam, ja sam trenutno u jednoj emisiji na Planet televiziji I pitali su me ko je da nije neka svirka, ja rekao sigurno je neka svirka, čime zovem Milena, moja Brvić, veliki pozdrav za Milenu. Evo, sad smo ovaj, live u emisiji. Evo, pozdrav I sve gledalce Planet TV-a. Evo. Važi, zovem te kad završi, važi, ajde, čao, čao.
znači bukvalno live. Sve se događa u jednoj emisiji, popravimo harmonike, pevamo uživo. U Mileni ćemo u Nišu da pevamo rođendan i krštenje jednog sina. Niš je ekstra, pošto imamo jednog kolegu ovdje iz tima koji isto je iz Niša, tako da to ga sad sigurno dira ono u srce, znaš, Niš. Oko Niša, kiša. Ono što mi nikad neće biti jasno, sve mi jasno, da imaš talenat, da lijepo pjevaš, da sviraš bogovski, ali kako se dogovarate na nekim veseljima kad kaže daj mi, lupam sad, a dur, na, i ti počne da sviraš, pa kako? Kako? Postoje pevači koji znaju intonacije, recimo on zna intonacije, postoje oni koji ne znaju, ali lako neko ko radi to dugo i prosto ima, prosto razmišlja u tom pravcu, nema nekog velikog problema da se odrede intonacije i da... Ali kako prepoznaš pjesmu, to me interesuje. On ti ne kaže daj mi, već mi kaže daj mi, na, ja se mislim kaki na, i ti počneš op, i mislim se, pa šta je sad to? Ja ne bi prepoznao nikad, mislim, slušao muziku, ne pamtim toliko, ali na osnovu čega pamtiš to? Recimo ja mogu da sviram, ne ja, većina muzičara može da svira pesmu koju nikad nisu čuli, ako je pevač kvalitetan i dobro tu pesmu peva i zna da vodi tačno. Da, da te navede. Da, ali ti počneš sa foršpilem koji je original, ja da se mislim kako si prepoznao da je to ono što je tražio, pošto on nije rekao ni ime pjevača, nije rekao ni koja pesma, samo nešto počeo malo kratko. To je iskustvo. To je neka uvježbanost do bola. Iskustvo, uvježbanost, šta znam, radimo to svaki dan i onda. Ekstra. A kako se koncentrišeš, na primjer, sad sviraš jednu pjesmu i treba da počneš drugu pjesmu. I kako se koncentriš na to, koji je to foršpil, šta je to, kako možda misliš na jednu pjesmu? Ja kad slušam jednu pjesmu, ja nema šanse neku drugu pjesmu da pjevam, iz Zezancije, na primjer, znaš ono? Pa, zavisi. Najviše od toga koju novčanicu držiš. Što je veća, lakše ide. Što je najveća drugu pjesmu. To je automatizam je to. Pa i to je isto iskustvo. Sve se to uči, ko hoće da nauči, može da nauči i da sve prati i da prosto bude, prosto čovjek mora da bude prisutan. Ali ima neka cifra koliko pesama sviraš, je li ima prilike nešto? Ma, stvari, mnogo, baš mnogo. I kako ove nove pjesme, da li onda očekuješ da te pjevač sa nekom novom pjesmom vodi na to ili moraš da slušaš i da vježbaš da znaš da odsviraš tu pjesmu? Pa dovoljno je da čujem. I to je to? Da. Ja vam postavljam isto pitanja koja meni uglavnom svakodnevno, ti si sada kao da sedimo u nekom kafiću, tako da smo nekog naš upoznali i onda meni postavljaju takva slična pitanja, a kako ti to tako, kako ti to, a mi koji o tome ne razmišljamo, kada nas to neko pita, onda i budemo ono zatečeni, sad ne znamo, ni mi ne znamo kako sve to ide. Tako. Još jednu stvar sam siguran, izvini, prekinuo sam. Ne, ja sam tebe. Siguran sam da znam više tekstova na pamet od 90% pjevača. Kompletnih? Da. Ja nekako mi, nikad se nisam trudio da zapamtim, ali mi nekako to... I sad često se dešava pevači na svirci, ja pevaju prvu stvaku i odmah na drugu. Ili ti malo, jel? Kako ide? Ili drugo. Da ne pravim u telefonu. Da, pa dešava se. Ja pokazujem druga strofa, kao kako ide druga strofa, ne mogu da se... Mnogi pjevaju jednu strofu dva puta, pa, to je to. Pa, dobro li nije, u redu baš. Meni se desi kad je taj miks nekih dvojki i sad krene recimo Borko sad neku petu u miksu pesmu u dvojku da svira i ja on, u momentu koliko sam onako više izgubio pojam o pesmama, priđem i pitam koja je to pesma. I onda meni kaže da, pesma, aha, rekao dobro, da, okej, važi. Tako da dešava se to. Ili u momentu da se zaboravi tekst, nešto, ne znam, u sekundi se desi u glavi nešto, ne znam, pojma, neki presek filma i ja zaboravim i svoju pesmu zaboravim. Čekaj, jel to utiču novčanice velike da zaboraviš ili da se sjetiš teksta? Šta je lakše? Dobro, to se Borko šalio, ali ja isto pevam koja god je novčanica, da li je od 10 dinara ili od 500 evra, moja pesma je ista, Borkovo kolo je isto, tako da ljubav prema muzici nema materijalnu vrednost, onu dubinsku, naravno da svi mi želimo da zaradimo novac i to stoji, ali sama ljubav prema muzici koju mi gajimo nije materijalna, nego je duhovna.
ja sad moram da ispoštujem tri stvari. I potpuno je odvojena ta ljubav prema muzici i ljubav prema novcu. Da. Dobro. On te se spasio. Materijalno i duhovno su na dve strane. Da. Ali volimo. Volimo, ne sad, to nije sad folirane svi, mi volimo to normalno, daje nam i novac ti da, čak i postrek da ti i to veću neku možda u momentu satisfakciju. Ljudi misle da je to vezano za novac, nije vezano za novac, nego je drugačija atmosfera kad novce ima. I onda to bude ono čuveno kao, ba neće da sviraju kad nema para, a kad ima oni kao sviraju opasno. Ne da sviram opasno, nego prosto kad ljudi daju novac znači da se vesele. A ovako kad svi sede i onda kao mi nećemo da sviramo, pa ne možemo napravimo atmosferu ako smo svi ono za stolom igrali. Ali to je teško sa Borkom Radivojevićem i tim drugima. Da nema toga. Pa da nema atmosfere, to je teško. Da. Novca može da ima i da nema, ali da. Atmosfere uvek ima. Počet sam da kažem, moram da ispuštam tri stvari. Tebe ćemo, nadam se, imati isto posebno ako gosta malo više pričamo o drugim stvarima. To je prva stvar, da ćemo to ispoštovati, znači, naknadno. Tebe moramo da ispoštujemo, pošto si rekao da žuriš na Mare Hilfa Štrase da bi kupio nešto, da bi jeo, kako si rekao, neko basja se zovu? Keze Krajine, da zatvore. A moram ja da vratim u garderovu, pošto zatvore prodam se, uzao sam ono više tiketu. Dokle radite, Marija, sad ja mislim do 6, 7, tako nešto. Ovo, ako je do 6, neću stići. Valjda nije do 6. Ja mislim da za ovo druženje da smo dovoljno pričali. E, super. Drago mi ste bili gosti u našem magazinu. Hvala, evo da se zahvalimo vama na gostoprimstvu i Danijelu, naravno, koji nas je poslužio. Znači, direktoru, da, direktoru Danijelu da se zahvalimo na divnim sendvičima, na sokovima, na domaćoj atmosferi, pravoj, kućnoj, tako da super vam je televizija. I evo, ja lično želim puno, puno uspeha, iskreno, i da se češće viđamo. Nadam se, pošto mi pratimo isto i dešavanja po klubovima i koncertima, tako da se viđamo sigurno češće. Hvala vam za ovo druženje. Danijel je naravno domaćin u svakom pogledu, on će to ispuštati svaki put. Veliki pozdrav za Danijel. Veliki pozdrav. Hvala tebi isto, Hana, što si bila ovdje. Hvala vam puno na pozivu i nek vam je sa srećom ovoj novi studio. Hvala puno.